Zdravo. Kako si? Dobro je, hvala Bogu. Jesi mi dobro? Dobro je, kako ste vi? Nemoj mi naviji, ja imam malo manje od tebe. Šta imaš? Sam nešto manje godina od tebe. Malo manje, ne puno. A koliko imaš godina? Dobro sam raspoložena od jutros i baš sam željela malo s tobom da pričam. Ti si mi onako inspiracija. Pa reci šta te zanima. Šta bi, jel imaju neke... Šta? Jel imaš neki... Ima nešto ćemo pričati. Nerazjašnjeni stvari sama sa sobom, neki tema. Ima nešto da te zanima? Imam, slušaj. Vidi, ja imam 43 godine. I razumeš, razvela sam se i kontam to je to, ugojila sam. I znaš šta mi se desi? Pojavi se, znaš kakav frajer se pojavi. Ja se zaljubim. Sad se zaljubim pre 2-3 dana. U 43 godine. I samo se smeškam ko nenormalno raspoložena. A kad si se zaljubila? Ali rekla sam odmah. Evo, pre 2-3 dana. Pre 2-3 dana. Nataša. Majke mi. Ma nemoj mi to raditi, molim te, šta ti? Zašto? Znaš kakav je? 4-3. Ej. Visok. Šta ima veze? Jel visok? Vidi. Znaš kad sam mu ja rekla, druže, rekao, vidi ovako. Ja mu kažem, rekao, vidi, moram nešto ti kažem. Kaže on, reci, dobar si, rekao, kao dobar dan. Jesi frajer, svaka ti čast. Visok, ćelav, pametan. Jel bilo išta? Nije bilo ništa. Nije. A kako si zaljubila, ušto se zaljubila? Nije bila biti. U njega. Sviđa mi se kao ličnost. Sviđaju mi se njegovi pokreti. Sviđa mi se kako se ponaša prema deci. Sviđa mi se... Gdje da te naučim, Nataša, jednom, pa ja znam da si ti moj fan. Prvo moraš da vidiš kakav je kurac, da li je petoperac. To moraš. Kako ide prča. Videla sam, pokazala mi Onda sve drugo njegov karakter gleda. On može kuhat najbolju formu na svijetu, on može usisavati. Ako on tebe ne tuče po prknjač džaba, on usisava jebon svoj mater. Jel ti pokazao kurac? Ja to i govorim, dobro, kurac mi je... Jeste, pokazao mi na telefonu snimak. I slušaj, ja imam 40... Normalno da mi pokazao. Ja mu tražila. Pa nemam ja vremena, pačor, 43 godine. Nemam ja, neću ja sad tu da se muvam da odam. Odmah ti počni, zove ga. Gdje je on sad? Ma ne, otišao da bio je do pre sat vremena. Sat i po spava. Tu bio kod tebe. Noćio tu? Nije. Da, bio je kod mene pa je otišao, da. A ne jebete, ha? Ne jebete? Nije još, ali hoće. Ne. Pa čekaj, Lako, čekaj da mu se ušao. Jesi mu bar popuštla? Nisam, brate moj. Vi ti kažem, neka ti si puplač. Slušaj, gdje daj mu bar nek ti pičku oliže tu. Slušaj, da ti kažem, Patak. Da ti kažem, nije se najvažnija stvar, kapaš. Evo da te pitam. Evo to pitanje. Imaš godina koliko? 47, 8, je li tako?
48, malo sam stariji od tebe, 5 godina. Malo si stariji od mene, ja imam 43. Znači ti kad vidiš ženu, kad je pogledaš kako se kreće, ti znaš kakav je ona u krevetu, jel tako? Pa ne znam, evo recimo, mene baš zanima kako se ti kreće. Ja te ne vidim guzove, ne vidim grudi, da te onda nasavjetujem kako ćeš s njim dalje. Da onda brat zna da sam ja psiholog. Stavi tu telefon i fino se izmaknem da te vidim svu. Neću, ugojila sam se 15 kila. Počela sam da treniram i skidam kila. Baš zato, sestro. Vidi, za 2 mjeseca, skinut ću, rekla sam mu. Ajmo revanš još da pričam. Izmakni se da vidimo. Izmakni se malo da narod vidi da te posavjetujemo. A još ne vidim te, izmakni se. Izmakni se. Ha? Ima sisi. Ti nemaš grudnjaka, jel? Nemaš grudnjak? Ne, nemam. Evo te kakvu sisu, koju sisu imaš. Da, ja sam jako bila zgodna, znaš, samo sam se ugojila puno. Ali vidi, rekla sam mu, smršat ću. Jel ti nemaš djece? Imam čerku. Pa dobro, koliko je godina? Koliko? 14. 14. A to je dijete. Gdje mi reći, u tebe to, ako nisu jebavala, u tebe to, jel da sada ko krmeće oko? Znaš kako je sada, tako je slatka, čista, skoro sterilna, kao da uđeš u operacionu salu. Pa jesi li tukla dole trimerom onim? Pa normalno. Misliš da sam prije, pitam te ovo iz drugih razloga, kad si tačno planirala tačno da mu daš prknjaču? Kad tačno? Jel imaš? Po mojim planu, vidi, imam kako ne, jedva čekam. Po mojim planu će biti za 2 mjeseca. Šta? Za 2 mjeseca. Slušaj me, dobro šta. Kaži. Čekaj da snimam ovo. Hoću da mu pustim šta si mi ti rekao. Može? To, baš ovo. Evo ovo snim, tačno. Znači, taj dan, poslije 2 mjeseca, kad odlučiš, taj dan, on će doći ovako naveče oko 7, a ti moraš to su stara pravila. Ti se poseri na sred hodnika. Kestima, šta ne radim? Slušaj mene i iskrhaj se na sred hodnika. Poseri se jebote, otac očin, čuješ mi? Da se iskenjam, dobro. I? Slušaj dalje. On ulazi u tom zanosu. Dobro. Ti ga grliš. On staje desnom nogom u govno. Dobro. I odmah vršiš napad, jer napad je najjača odbrana. Šta si unio u stan? Ja sam znao da si ti govno. Ako vidiš da on, ti reći samo izuj se, izbaci na hodnik i odmah svlači. U čemu si planirala biti kad dođe? Slušaj,